u odnosu na, na javno preduzeće Vojvodina šume, mi čekamo taj brod sa skelom koji, evo, sad smo tu sa ljudima koji bolje poznaju problematiku i svoja grla, kako to da funkcioniše. Dakle, čekamo brod sa skelom koji ima ogradu i koji može da, da radi prihvat grla i stoki, i tako ćemo prebacivati ovaj, u turama, pošto ne može sve da stane odjednom, i bit ćemo tu na terenu dok god se ne završi taj posao. Danas ćemo da počnemo i u narednih 2-3 dana, kad budemo završili, završit ćemo. Što se tiče našeg preduzeća, mi imamo taj jedan brod koji možemo da stavimo na raspolaganje, stavit ćemo ljudstva koliko treba i bit ćemo tu na usluzi ovim ljudima da završe posao, i najbitnije je da spasu životinje. Sve posle toga i pre toga je manje bitno, sad je najbitnije da svoj posao završi. Moja isto sugestija, ja se nadam da će neko biti od veterinara ovdje da se to bezbedno uradi i da, ta, da životinje bezbedno budu evakuisane. To je nam, ja se nadam, svima prioritet. Sve ostalo što budemo mi šumari mogli da pomognemo, mi ćemo pomoći kao, kao i uvek, i kao što će i biti u budućnosti. Mi imamo dobre komšijske odnose i uvek smo tu, mi smo na istom terenu. Mi upravljamo zaštićenim prirodnim dobrom, ovi ljudi su deo tog ekosistema, ta grla imaju svoju ulogu i privrednu, i ekološku, i socijalnu, i tako dalje. Dakle, mi smo svi na istom prostoru, moramo da nalazimo balans i da, da imamo jedan izbalansiran odnos. Ima tu raznih tema koje ćemo rešavati u budućnosti, ali sad najvažnije da, da, da spasimo ta grla. To je što se tiče javnog preduzeća Vojvodina šume. Ja kažem, mi smo samo tu da pomognemo koliko možemo.